Porukama mira, tolerancije, nenasilja, važnosti kako u životu pojedinca, tako i na svetskom nivou, forum i žena Demokratske stranke u Nišu i Socijaldemokratske unije priključili su se obeležavanju Međunarodnog dana mira. Rat dehumanizuje čoveka i etički ga razara. U ratu se ne gube samo životi, već i satiru mnoge ljudske vrline. I zato forum žena ustaje protiv rata i protiv svake vrste nasilja. Zalažemo se za mir, za toleranciju, za humanost i za poštovanje različitosti. Smatramo da žene treba da budu zaštićene i treba da bude poslata poruka mira ne samo u Nišu i ne samo u Srbiji, već i širom sveta. Nažalost, dešava se da upravo oni koji bi trebalo da brane žene, kao što su i mirovne misije Ujedinjenih nacija, učestvuju u seksualnoj eksploataciji žena u područjima zahvaćenim ratom, tako da ovim putem dajemo glas i protiv toga i molimo zaista sve snage da učestvuju u izgradnji mira i poverenja i nenasilja u svetu.